is wrong? Tell me, what is wrong? Pomislite, nešto vas tu boli, da li imate čir na želucu. I pomislite šta se morate da prođete dok vam kažu imate ili nemate. Bila sam u Beolabu, sve je mnogo jednostavnije. Pogledajte. Moj susret sa tegobama stomačnim i čirom, kad mi je otkriven, to je bilo preko 20 godina. I prva metoda tada, to je meni izgledalo kao zadnji deo onih starih televizora, to je bio rengen. I onda sam radio gutanje te sonde, prvo su nam dali neku injekciju da nam se to opusti, da ne smemo da mrdamo, ne smemo da pijemo vodu, jer se tu opuštaju mišići i ne znam, silne neke strahove su nam zadali i onda su nam stavljali tu sondu i ko je želeo mogao je na tom malom ekranu i da vidi kako to izgleda. Naravno me interesovalo, mada bi to bilo strašno, ali to je kao mala grizlica, ali sam čin tog gutanja sonde nije baš bio prijatelj. Sećate se još uvek toga? Kako da ne, uvek ću se sećati. Međutim, tehnologija se menja i ja se nalazim na mestu i razgovaram sa osobom gde pregled stomaka će da bude jednostavno tako lak, a tačan. I taj aparat koji je zamenio sve one užasne cevi i one napore, samo ovo što ovde vidite. Samo to malecko, ovo što vidite. Ovo ovde sve što vidimo. Eto, to je ceo aparat. Znate šta kažu? Ovo praktično može istovremeno 50 uzoraka da meri, a to je 25 pacijenata, jer svaki pacijent ima dva uzorka. 85. godine otkrivena je Helicobacter pylori, tako se zove ta bakterija, i dokazano je da 80% svih pacijenata dobija čirove upravo od želuca, naravno, upravo od prisutnosti te bakterije i koja se usadi u sluznicu, znači onaj spoljni deo želuca i onda tu počinje da dubi, pravi jedno udubljenje i to udubljenje, ta loža se naziva čir ili ulcerozna loža koju ta bakterija sve više može da dubi ako se ne leči. Zato je bitno da se ona otkrije u samom njenom početku jer je tad lečenje najefikasnije. A samo je 20% od povećana viška kiseline u želucu. Pacijent sada treba da popije, razmutimo ovih u 200 ml vode, limunsku kiselinu. Pacijent to popije na iskap. Za to vreme mi razmutimo ureu koja je markirana sa C13 izotopom. Zašto je to urea baš? Pa zato upravo što ta bakterija, Helicobacter, ima jednu vrstu enzima koju proizvodi u velikoj količini, to je ureaza. Ta ureaza razlaže kada popijemo u želucu ovu ureu na ugljen dioksid i na amonijak. Ugljen dioksid putem krvi dolazi u pluća i praktično on u izdisajnom tom vazduhu putem jedne cevčice u koju stavimo ovu epruvetu, on duva. Znači, pre nego što je popio ovo, duva u nultu epruvetu i tu praktično nemamo izotopa C13. Razlika, znači, koju je delovao ureaza na ovu ureu je proporcionalna prisutnosti bakterije u želucu. Znači, onoliko što je više bakterije u želucu, mi ćemo više imati
u testu i to lepo može onda na grafičkom prikazu kada završimo test ovako da se vidi. Ovo je jedan jako pozitivan test. A kada nema prisutne ureaze, onda mi imamo ovako negativan test, praktično crtica jedna, jer nema prisutnosti bakterije u želucu. Dobro, cevčica se izvadi, ovo se brzo zatvori. Zato što kažu da ono što je najsavršenije je uvek najjednostavnije. Pa, izgleda tako. Izgleda da, tako, da, tako? Da, baš tako. Gost u studiju je doktorka koja se bavi, da kažemo, gastroenterologijom. Ona je načelnik odeljenja za gastroenterologiju KBC Zvezdara. Ova metoda koju smo mi videli, je li ona nova u svetu ili je nova kod nas? Nova je kod nas u smislu budućeg rađenja i izvođenja, a inače izmišljena pre nekih desetak godina. Samo moramo da čekamo da test bude dokazan tokom testa vremena da bi mogao da se primenjuje na široj populaciji. Tako da sad je vreme. Koliko smo čekali da to dođe kod nas? 5-6 godina. 5-6 godina. Jer smo mnogo kasnili? Ne. Ali gutali smo sonde umeđu vremenu. Jesmo. Pa čekaj. Gutali smo. Jeste vi ikada gutali sondu? Iskreno mi reći. Nisam, ali ja stavljam sondu, ali ne gutam. Jel da je to jako neprijatno? Ali srećem nisam imala potrebu, ali... Jako je neprijatno i to je ono što pacijenti žele da izbjegnu. I generalno stav u medicini je da želimo da izbjegnemo bilo kakve invazivne metode i da pokušamo da poštedimo svet od neprijatnih senzacija koje doživljavaju prilikom pripreme za bilo koje pregled da ne ili prilikom boli, rađenja da ne boli. Pregleda. Pa sonda nije bolna, ali je užasno neprijatna i iritira ovaj deo Čekajte, žrela. Čekajte, dokle ona ide? Vi je gutate? Ona ide skroz do želuca, ide, prolazi u 12 terac, nekad može i dublje, ali to isto se, ovaj ulaz je najneprijatniji, kao kad bi sebi stavili prst u usta, to je javno, izaziva refleks površenja. Ovo je velika razlika, znači više se ne guta sonda. Mislite u smislu testa za... Da. Ne, znači možemo da poštedimo ljude da se ne testiraju više na prisustvo Helicobacter pylori u želucu ukoliko treba da se testiraju. Znači možemo ih poštediti od sonde jer imaju ureaza test. Ima. Da. Koliko verujete vi ovom novom testu? Ovaj test je 99% senzitivan. Šta to znači u prevodu? Znači, test iz krvi je upola manje senzitivan. To je kao kad bi imali, da li bi radije kupili 10 tona jabuka gde znate da imate 100 gnjilih, ili bi za sličan novac kupili 10 tona jabuka gde imate tonu gnjilih. Naravno da bi kupili ovaj da imate samo 100 gnjilih, znači bolji je tovar. E to vam je, tako da kažem, laičko objašnjenje zašto je, šta je senzitivnost testa. Znači ureaza test je 100%, 99% senzitivan, dok je test iz krvi 50% senzitivan. Gastroskopija je do sada rađena jer se prilikom gastroskopije uzme biopsija želuca sa nekoliko mesta i tako se otkrije prisustvo Helicobacter pylori koji inače izaziva i gastritis, a kod određenog procenta ljudi ide u jednu vrlo lošu sekvencu događaja gde posle mnogo godina može na tom terenu da se napravi karcinom želuca i otuda je skočilo interesovanje za Helicobacter pylori kao bakteriju. Ali ono što moram da naglasim iz kliničke prakse koju imamo svaki dan, ljudi čim osete neki problem sa stomakom masovno trče kod doktora opšte prakse i često čak i sami na svoju ruku odu u privatne laboratorije i urade test iz krvi. Znači, on apsolutno nema ni izbliza toliko efikasnost kao gastroskopija. Gastroskopija je neprijatna, ajde da izbjegnemo, ajde da uradimo ureaza test koji je 99% pozitivan. Tako zovete ovaj test? Ureaza test. Ureaza test, ureaza tako da zovete. Da, kao što je doktorka iz prethodne. Znači, tu smo sada kao u Evropi. Isti smo sada. Apsolutno. Sa tim testom. Apsolutno, da. Hvala mnogo što ste došli.